Ovo je Iva. Upravo idemo zajedno na vikend u prirodi. Ali pre mjesec dana se nismo ni poznavali. Drugi je pravio kućnu žurku na kojoj je pozvao Ivu i našu zajedničku drugaricu. Ja nisam bio pozvan, ali Iva otkazala pa se oslobodilo mjesto, te drug pozvao mene. Dođem na žurku i sticajem okolnosti, Iva ipak bude tamo. Od tada smo se vidjeli par puta i sprijateljali. Želim da bolje upoznam Ivu, pa sam odlučio da je pozovem na vikend u prirodi. Biće mi potrebna lokacija. Rešeno. Prevoz? Rešen. Pitanja i seta od 36 pitanja za zaljubljivanje. Tu su. Šta si prvo pomislila o meni kad si me vidjela prvi put? Pa delala si mi baš kao neki klinac izgleda. Ivi neću reći dakle su pitanja, već i cilj da ih postavim prirodno u toku vikenda i da vidim da li će stvarno doći do toga da se zasvidimo jedno drugo. A čekaj, koji si rekao da je traka spora u idiomu? Ovo je desna traka. Spora leva? Ne, ne, desna je uvijek spora. Desna je spora. Ali žumiraju to, jel nešto? Ne. Zdravo je to. Gdje sad, šta levo? Apsolutno nemam pojma. Aju. Ko glupo što nema držač. Ne isključamo se ovdje, a? Nemoj ni da pogledaš uopšte, ti. Iva, ajde samo prati. Ne, ne, ima još, znam, brate, znam. Ja kao grickala. Ja molim te. Ne, ima još. Ovako, uskoro će biti neke tri trake. Ili četiri trake. Ti ko vidovnjak. Ovdje će sada biti četiri trake. U trećoj traki te očekuju dva deteta. U četvrtoj ćeš se oženiti pogrešno. Dobro, sad pičeš pravo. Malo će onda ti ukrivi tako, ali sve istim ovim putem. Ja trebam na časove vožnje, trebam na časove navigacije. Za navigaciju stvarno ne znam, jer zaboravim. Da. Vidi, znaš šta, čim neko ovako koristi navigaciju. A i odmože mi to što imam još dva telefona kod sebe. Pa mislim da je nekako sve jednostavno, onda malo zoomiram i onda vidim nešto što je što se vrti. Da ne kažem kružni tok. Znači ovdje sad pravo na okružno. Da, znači bukvalno malo te vodi kao tu desno i ovako. To zove grušni talak. Da. Ali ja to slikovito vješta. Pa nemoj, bolje prosti da mi objasniš nego slikovito. Nakon dva sata Ivinog slikovitog objašnjavanja i moje loše vožnje... Oh, majko. Dobro. Stigli smo na vikendicu. Ovo je naša desna. Ovamo levo je veća, a ovdje na sredini neka kuća na drvetu koju trenutno pravi. Da, treba je unutra, kako jaka fora. I prolaziti kroz kuću i izlazi vamo. Ovdje smo mi. Tu, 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 tu. Ajmo. Nije toliko hladno, u stvari bit će. Šta ja radim? Izlazimo majice. Guske. Evo, to su one guske koje su mi jurio klipu Save Savanovića. Ajde, da vam zavljamo kod cijele. Našle su te sve osvete. Šta će da mi... Ja se zapravo plašim gusaka jer su... Ne. Zato što i dalje nema challenge. Skupiš dobro. Da, sad pogupimo sve ovo. Što šteta, ajde. Ajde, dan prvi ponovo dan. Sezona 2. Ne znamo šta to, moraš raditi. Ajmo. Vidi ovo. Te smo mi zalutali, bro. Ja mogu, ne znam kako smo došli. Pa ovo ne radi, on je rekao da ovi radi. Ovo nam je vlasnik ovog preporučio, znači mi smo mislili da je na to mislim. Da mogu kroz ovo da se probam. Ne, možeš ovdje, evo ti preskoči ovdje. Ili ja samo otvori, možda možda otvori. Pa ne mogu rezakut, bro. Pa isto da kao da smo taj dobijemo. Evo ga, plaza. Plaža. Plaže, ono plaza, plaže, da. Što je ovo, bro, to je... Pokušaj da ne pogineš. Da, bit će vam hladno malo. Da. Jugo! Da je razbio. Izvinite, ja sam slučajno slomila, mnogo sam smotra. Jo, kad imam vrat u meni, nikad ne znam šta gledam uopšte. Mm-hmm. Baš nemam pojma. Tako ti to kocka. Stavila su ti kockicu, a? Čuku dugo nisam gledala kocku živiti. Da, isto. Na čemu si najviše zahvalna u životu? Na porodicu.
kao, mislim da mi je odmah prvo kao što mi dođe, jer kao što više odrastaš, što više čuješ priča, da kao, ono, ljudi baš vuku neke traume. Zbog porodice, kao ili iz porodice. I zbog toga što sam se rodila ekstrovertna. Odnosno, ne znam se rodila ekstrovertna, ali kao što sam ekstrovertna. Jer mislim da je sve mnogo više fair i da ti je sve mnogo lakše i mnogo bolje prolaziš i mnogo se bolje snalaziš ako si ekstrovertna. Mislim da je to malo nepravedno prema introvertima, oni nekako nemaju uvek mogućnost da zasijaju tako odmah. Jer kao ekstroverti, ja se uvek nekako borim da budem u centru pažnje, da. Kao da se ja čujem, da se čujem moje mišljenje. I generalno volim ljude, ljude mi baš kao napune energiju. Tebe? Ti si rekao da si tipa... Ja mislim ne, ja sam po onom kao... Po onom jesam ekstrovertan, kad se radi onim testom i 300 pitanja. Ali mislim da umem da odmerim kada se povučem. Kad je tako grupa ljudi, ne volim odmah u startu se ističem ako ih ne znam, znači, to mi je ono. Ono kao da čujem i onda u zavisnosti od toga znam kako ću da oblikam konverzaciju dalje. Da, kao proceneš malo situaciju, odmeriš. Da, tako da nisam odmah ono kao napadan, stalno i sve to. A čekaj, ali baš kao Marko V, V. Da, to mi je smiješno, brate, što su neki čitali Marko 5, kao rimsko. Aha, Marko 5, da. Da, i mnogo mi je zanimljivo da čujem, jedni kaže Marko V, ja kao šta V? Ja kažem Marko V. A šta V? Ne znam. To je logično jer je latinici, da. Marko V. Ima nešto što sanjaš da uradiš, a nisi još? Mnogo stvar. Da kao da uradim ja da nešto konkretno pokrenem ili kao da uradim nešto sa svojim životom? Ne, kako god. Da to mrčiš. Pa ništa to za novinarstvo svakako. Da budeš TV novinar. Da budem TV novinar, ali kao mogla bi da imam nešto svoje, pa to mi je jako cool. Mislim, definitivno video format. Aha. Kao može podcast, ali kao da bude video. Ja. Kačem podcast. Ne to, nego kao svi pokreću podcaste kao. Aha. Znaš oni mim kao druga koji te ubeđuje kao da volimo startujemo podcast. Ali, ovo bi bio podcast. Ja mislim da sam ja baš super to podcast. Onda malo naučim da pričam razgovetnije. To mi je izločen i zanimljiv. Već samo da nazaduješ, kada mi kada Mislim da postavljam dobra pitanja, da opuštam ljude, generalno, kao, imala sam tako dosta situacija u životu gde samo kao ljudi krenu radno da mi pričaju neke baš deep stvari. Ja već sam počela da pričam izopačeno, randomno mi pričaju deep stvari. Da, a dobro, ja se baš trudim da malo koristim emocijama. To mi nije od tebe. Da, ja se baš mislila, da, ali da. Koji kvalitet kod sebe bi izdvojila da omogućava ljudima da se tako otvore? Pa, to što sam vedra, prvo, jedno kao, drugo što... Izvinjena, kako se to prezentuje ljudima, da si vedra? Pa, ovako, ne znam kao pogled. Osjećam da me ispituješ zbog ovoga, onda sam malo zabola. Ne, ovako te, ovako. Kako se manifestuje, pa mislim da se smijem često. Da. Da se smijem često, sam nasmijena, da nemam ono kao... Nemam taj pogled, da mislim, nemam veseo pogled. Oho, evo su tvoji neprijatelji gore. Juuu, ne. Noj, spremni su. Noš bre, beži to. Gle, glavo te gleda. Misliš da ne znam, ali što ih više gledaš, to te više primeće. Kažu. Ali gledamo srce, možemo nešto baš onako ultra cringe da ovde napravimo. Ne mogu, neprijatno mi je. Dođi. Ne mogu. Dođi. Šta si uzao? Pošto ovo prija leđima zapravo. Da, vrat. Si ispraviš nekad... Ja prsunov. Prilaze patkice. Trebalo da im ponesemo neki... Hleb. Da. Alo. Ajde, preskoči kamer. Ne mogu. Nema šanse. Šta pričaš? Oborit ću ti je. Hajde. Plašim se. Pa daj. Dobra. Hajde, proći.
Dan dva. Kako si spavao? Drago sam retardira, nemoj neko tenđeva kao neko... Dan dva! Lepo sam spavala, mirno. Nismo uopšte vidjeli ovaj pogled, kao... Da. Ukolo onda blejimo i kao sa zatvorenim zavesom. Da, baš je lepo. Dobro, delo je ovdje bistro vodica. Pa onako. Ne baš iskreno. Bi se bučino? Ne, baš je zelena. Ma dobro, to možda bude od kao... Algi. Da, da. Probat ćemo Celsius. Točnije, već je po prvi put da proba Celsius. A ja po 200. put. To! Još imaš mango, imaš peach vibe. Uh-huh. A koja je fora s youtuberima i energijskim pićima? Kao zašto tu postoji ta jaka veza između vas i energijskih pića? Mislim da sam potrebna energija stalno. Često. Pa dobro, kao ali... Zar to ne crpiš iz sebe? Da, ali dođeš, snimiš... Pa prebaciš fajlove, a ja kao sad, najteži posao na svetu, snimiš. Nije lajko. Prebaciš fajlove. Mora da ih ubaciš u premijer. Nije, ali ozbiljno kao, ne mogu da kažem da je neko najteže zanimanje na svijetu. Pa nije uopšte. Ali kao, kao što onda kao... Nemam pojma. Naprimjer, ja recimo nemam toliko fizičke aktivnosti kao što bi trebalo da imam. Uh-huh. I onda moram kofeinom da suplementiram sad dok to ne popravim. To konkretno mogu za sebe samo ti kažem, ne znam zašto drugi piju. Pretpostavljeno su slični razlozi. Onako. Stvarno? Da. Dobro. Malo ima neki kao... A to je isprava. To je isprava, da. Zero sugar. Polako, ima polako. Baš taj osjećaj kao da nema šećera i da mene boli. Ali dobro, nije previše gazirano. Mislim da je slabije gaziran. Lepo je samo da nema taj aftertaste od ovog nekog šećera. Mm-hmm. Ovo mi posjeća na onaj sokić, neki dečiji. Kajsije, ali bistri. Odnosno od breskove. Nemoj da moje loše probirljive kritike utiču na potencijalno sponzorstvo. Ovo je najbolje piće. Ovo piće. Celsius. Kao ono. Dosta bre, dobila i besplatan promo bre, ni za šta bre, ne može tako. Ne, ovo je kao za buduću saradnju. Bilo ko ima manje od 18 godina, nemojte probati ovo uopšte. Tako je. Ja nisam pio, brate. Nisam ni ja, pila sam tek na faksu počela. Da. I to još krijem u kući da moji ne vide, kao da sam pila energetsko, jer kao to znači da ćeš da umreš. A što ti energetsko, što će tebi? Čitaš tebi knjige? Energije. Ali ne, ali stvarno je bez veze, kao ništa specijalno se tu ne desi. Inače, ja sam ponela štapove za hiking, kao ove, tako da pokažem. Za planinarje. Za planinarje, mislim. Ove štapove, kao to sad ovako da uzmemo. Inače, meni stoje u kući jedno godinu dana i kao samo sam čekala negdje da odem u prirodu, toku dugo nisam bila negdje da se zahtevno pešači. Bila sam u prirodi, ali kao nisam bila negdje da se zahtevno pešači. I kaže on nama, taj konobar, ja mu nešto pričam, ma da, mi hoćemo da šetamo, ponela sam ja štapove. I on tipa prolazi jedno 5 minuta, nama kaže, e, ako hoćete da pecate ovdje, kao, ne, nemojte, velike su kazne, treba dozvola, kao, treba da se ode do Čačka po dozvolu. I ja se imam cerim i kao, uopšte nisam gondala. I kao, i onda tek ti kažeš kao, pa on je mislio da su štapovi za pecanje. A mogla sam i to da ponesem, iskreno. Imaš štapove za pecanje? Imam štapove za pecanje, da. Si pecala neka? Yes. Zapravo je jako chill. Da. Baš je onako opuštajući. Kako sam zamenila, jako chill, pa jako opušteno. da. Nadoknadilo. Kad ti se nešto upeca, toliko se dobro osjećaš. Znači, znaš ono, nešto mrda i osjetiš težinu kako vuče. Znači, predobro je, brate. I kao kad izvadiš, mislim, uglavnom izvadiš ono neku babušku, ja to pecam, to mačku. Ali nekako je mnogo lepar kao ti si je ulovio. Da. Što više pijem, to mi se više sviđa. Da, znao sam. Stvarno. Ja se poistovećujem sa Celsius. Tako isto iz prva si možda kao, ja pa ne znam, a onda iz druga, ohoho, daj, a onda treća. Idemo da pešačimo. Da. Sa štapove. Za pecanje. Da pecanje.
Jao, Marko, a ne, stvarno, brate, dođi da vidiš. Ovi mi je sijaš bleo u ušnoj duplji ovde. Uuu, ti bio pauk! Pa da, to ja pretpostavljam uvek najgor. Dođi da ga vidiš, majke ti. Evo ga ovde. Ovo nije ono tvoj... Jo, ovo je neki... Brate, stvarno. Ovo je neki od koliko postoji Spider-Man. Ajde da ga ubijemo, mislim, stvarno... Da. Ne bi da se zavuče ovdje u jastu. Ovo ako rešiš, možda jo, budeš vrati, moj dečko. Jo, vrati, uzmem još jedno. Ajde, ovo je test. Neophodno mi je da dečko zna da ubije pauka. To je broj jedan. Dobre. Gde je? Evo ga. Dobro, nisam mogao ovako nasilno da ubijem. Baš se ga izmučio. Isekao sam prvo dve noge. Straš, kako su tirani. Ali su dobri, bre. Pa jesu, ali ne u 15 kvadrata. 20. Ovde se borimo za prostor. Ništa, ja nisam radio pre ovog ubijenja. 25. Prenalazimo magistranu, naš omiljen. Bože, ovde je svako jutro, te ovdje ljudi što žije, svako jutro ustaneš i pomoliš se. Ajoj! Ođu malo nas je volim. Ajde, sad! Tu je golfić. Evo inače, nakon komšija Dači isplanirao i ostaje samo ovo grebotina. I fazan ovo ovde. To je to što je ostalo. Znači ništa se ovako ne vidi da je bilo nešto. Sad ispred njih ide sporo, ovi se nerviraju. Sad da ga pretiče pa, viš kako, da, jedva čekaju. Seljačina Beogradska. Neka... Mislim da je to ispozni za Svetog Save, ono što se... To ono gore skaz. Ja sam za to da mi idemo tamo. I ja sam za to ako idemo. Ajde, brate, da idemo, lep kadar. To. Možda da kažu da ovaj kadar smiruje ljude, ovako. Bravo, Marko. Stigali smo u Ovčar banju. Radite doručak? Da. To me raduje. A čekaj, ovde je restoran taj? Čini mi se, restoran, bre. Kažem, čini mi se, ono... Opa, borča. Ono, kumbo, borča. Gledaj što moj kadar ispred. Ju. Baš je lep kadar. Baš je lep kada, re. Ja. Što mi to nismo uzeli? Što nismo uzeli kladove? Da. Budžet za ovaj klip. Ja vidi ovo što je lepo. Koje? Šta je ovo? Dajde, ajde. Kako volim uličnu fotografiju. Aha, baš je dobro. Možda s druge strane kafić. Čekaj, bolje. Ako si treba malo opereš ruke ovde. Mislim da ne radite. Kafe, pizzerija. Ćemo tu da je. Ćemo tu, a? Pa ajde, gledajte. Ajde. Kako se ulazi? Pa na vrata. Samo nisam popila ovo. Žao mi da bacim. Sakrit ću ga. Evo, vi ćete da znate samo. Nemoj neko da mi je uzeo ovde sad. Znaći ću vas. Vidiš ovo? Ovo su pešačke staze. Ja mislim da je ovako označeno. Da. Znači, mi tu nismo ponuli štapove, Iva. Ja, ne. Aj, pričali smo o štapove. Pa nema veze, zaboravili smo štapove. Zaboravili smo štapove. Ne, a bukvalno stoje neotvoreni, bukvalno im nije suđeno. Neću da ih vratim, ima da ih namrno umaljam u neko, umuljam u neko blato, nešto da izgledaju korišćeno. Komplet lepinja, to rešeno. Nikad lakše. Znači ti ćeš komplet lepinju, a ja ću lepinja i pećeva. Uzela bi neke, nešto slatko za uspjeh.
Kao, na primjer? Pa neke čokoladice. Aha, a ima ovdje beš ona? Pa ima ovdje Šumadinac, bukvalno je tu blizu. Dobro, dobro. To bi uzela za usput neki onaj energetski bar ili tako nešto. Za planinar. Bez štapa! Znao sam ti to, pa i meni je to pao. Mislim te da kažem. Kako izlazim kao mua bez glave, bukvalno. I to si još vratila. A ja kao tebe krivi, mislim, oboje smo krivi. Ne, nisam se sjetila uopšte. Nisam ni ja. Nije mi ni pao, zašto je tamo bilo iza i neko... Da, da. Nije mi bilo... Nema veze. Gavit ćemo se dok imamo. Dodat ćemo ih u postu, da. U editu kao. Igramo button. A, button, da. Omljeni film. Omljeni film? To ste već pitala ako ste uzmano, ne znam. Ne pitala sam za glumce. A, za glumce, da. Omljeni film? Kum. Drugi, da. Stvarno? Da. Koliko muški odgovor? Toko je dobar film. Da li može muški od ovoga? O, da se operam za sve geforice. Omljeno piće. Voda. Šta je ti? Soko d'ananasa volim, to mi je lepo. Bijelo vino, neka lena kafa, lepa s ukusom. Ona ima ona grand freeze ovako, sa kokosom. A to ne instant kafa? Da. Znaš kako je lepo? Ne, ovo zbiljno. Ona s kokosom. Pogodilo kad stave dve. Dve instant kafe. Dve instant kafe. Dobro, i onako... dva. Ne. Omiljena uspomena iz detinjstva. Vožnja bajsa s tatom, to mi pada na pamet. Kad te uče da voziš bajsa? Ne, vozio me napred na onom kao sedištu i onda kao vodio me na čudna mesta. Vozio me ono po kraju, kao na neke kao čudna mesta, meni to bilo fascinantno, zapravo ono ode 500 metara od kuće i ja kao wow. A tebi? Omiljena uspomena? No sam ono kad padne sneg i pravimo sneška i vratiš se kući kao ono izmoren, gladan i kao čekate supice, to. A da, to je dobro. Mi je ono kao... A da kručiš sa snegom. Da. Šta si prvo pomislila o meni kad si me vidjela prvi put? Pa delalo su mi baš kao neki klimat izgredo. Dobro. Mislim, svaka sad si bio onako veseo, vedar. Da si simpatičan, si sladak. Ali mislila sam da si neozbiljan, stvarno. Ali sam bila upozorna da si klimat. Kada imaš lepu kosu. Klinac s lepom kosu. Da. Imaš neki hobi? Pa, počela sam ja hobi. Tipo, ono, uzmem stare fotografije neke nađe na pijaci. Onda im lepim neke, kao kolaže sam pravila. Trebamo neki hobi, stvarno. Ajde da imamo neki hobi zajednički. Zajednički hobi? Da. Hoću da krenu da trči. Ja baš ne volim trčanje. Da nema veze sa književnošću ili kao novinarstvom, čime bi se bavila? Nešto kao, jel imaš nešto skroz nepovezano sa tom sferom što ti deluje interesantno? Mogla bi se bavim YouTube. Ali to ima veze isto sa... Dobro, ima isto veze sa kao... prezentiranjem, što god. Da li bi pratila Ivu kada bi ona otvorila svoj YouTube kanal? Napišite na komentarima. Pa imala bi nešto za mačke, neki azil, ne, nešto. Azil za mačke. Azil za mačke. To je lepo. Ti bi volila da budeš poznata? Pa da li nešto pretarano, ako možda lokalno. Lokalno poznata? Da, ne bi sad neku veliku slavu. A što bi to da budeš lokalno poznata? Pa ne znam zašto uradim kao okviru svoje zajednice, kao sećaju ljudi. Aha, po nečemu lepom što... Ili makar da me cenu, da bi uzvano kao wow, lepo što je to i to uradilo. Volila bi, znam zapravo, da budem super reporterka i da generalno moje reportaže, kad ja uradim reportažu, da se reši problem ili da se nešto promoviše ili kao, razumiješ, da kroz novinarstvo i kroz reportaže kao rešavam neke probleme, da otvoriš neku školu. Školu? To bih volao, brate, kad imam ono baš puno para, volao bih da otvaram tako školu ono, nerazvijenim nekim zajednicama. To je lepo. Brat misli da je Sveti Sava. On je pisao Žitije. Žitije Svetog Nemanje, njegovog tate. On je pisao Žitije svog... Da, pa svi su oni pisali Žitije. Žitije je taj, odnosno hagiografije, to su žanr najpopularniji bio u tom periodu. A što su to radili? To kao da bi opstao
opstalo ime. Pa da, da bi ostao zapis o njemu kao njegovom životu, jer je takav način života visoko vrednovan. To je neki ideal zapravo iz Dirac. Mi smo snimali vlog. Pohvarim, da sam krenula da vučim pamet. Hvala. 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 Lepo. Mm-hmm. Da ti je bilo nam baš wow. To znam krilnicu u Americi iz Wingstopa. To je ovo. Wingstopa. Wingstop, da. To mi je ono kao, kad pomislim nešto mi se jede, to mi se jede. A što misliš da ne mogu napraviti dobra krilnica ovdje? Šta im pada? Vidjet ćemo. Biće neka turnejica. Obilazak u Srbiji da vidimo gde prave dobre krilnice. Ne bi sad ništa da najavljujem, ali najavljuje se. Če sad ako nastavimo ka tamo, čini mi se da, znači ovaj manastir Blagoveštenje je tu. Prirodnjački muzej. Stvarno? Jaj, mode Marko! Ajmo. Prirodnjački muzej. Otvoreno. Ajde. Pa vidi ga. Grbđa. Hoću ovo. Inače, fun fact, bila sam na takmičenju ptica u osnovnoj školi. I znala sam ti. Ovo si bukvalno ti. Barska kokica, to sam ja. Evo me. Ti si pat... Šta si ti, barska kokica? Crveni karmelio. Bila sam na takmičenju. Da, bila sam na takmičenju o pticama. U osnovnoj školi imam diplomu gdje se kao uči kako izgleda koja ptica, kako se, kako, koje zvuke proizvodi, ono ti to kao slušaš i tačno znaš koja je. Ja sam to tačno znala. Wow. Znači čujem recimo sprudnika kljukavca. Ja znam da je to sprudnik kljukavac. Mala belačka koja ona je. Ja, ovo smo ti ja zapravo. Oh, black sea beans. Crne ptice. Kako je zapravo veština da oni ovo ovako namjeste? Jeste. Pazi, molim te, obični noćnik. Obični. Ja kad idem doma ovim McDonald's, cheeseburger. Ja bez nača. To je moj novi nadimak od tebe. Mrena. Zovu mi Mrena. Zbog tebe Mrena. Preparirane životinje s tim što te životinje nisu izlovljavane, nego su na prirodan način završile život, pa su ih onda nalažene u prirode i preparirane. Aha, aha. Ministarstvo zaštite životne sredine je obezbedilo ptice. Aha. I shvatam da je vrlo kvalitetna urađena postavka. Sad pogledajte, ja radim ovdje 11 godina u Ovčar Banji, svih tih životinja sam video, osim vuka i tog tamo šakala. Video sam divnu mačku, ali to su divne životinje, samo to bio moment tamo na Ovčarskoj strani. Najveći faktor svega je čovjek, nažalost. Aha. Znači, mi imamo opasnih problema. Čuvarska služba imaju zone zaštićenog područja i oni tu puštaju i kerove i prave čeke i sami smo sebi najveći neprijatelji i uništavamo prirodu, ali šta ćemo, ima neko bori se s ove strane, neko s one, borba je veća, da. Što bi rekao, čekat ćemo se još. Da, da, da. I mi ovdje sad za samo... Na vikend smo došli, da, da, da. Da. Pa ne znam šta vas interesuje, mi imamo ovdje dosta pešačkih staza, planinarskih, mogu da vam dam vodič, imaju oni kodovi, mislim da se ovo skenira. Je ovo super, baš da lepo priča. Da, baš lepo. Htjeli smo Savinu ispusnicu gore i na Vidikovac da pokušamo. Da. A Savinom dan? Dan. To je nemoguće, a? Tako je toliko optimizma. Bo imamo energije. A imate energije? Imamo, da. Ovako, ako hoćete Vidikovac, a Kavlar, ono više ne postoji. Stvarno? Ovdje za prodavnici imate putić. Dobro. 500 metara, manastir Blagoveštenje. Dobro. To vam je najbliže. I, ajde, to će ovdje. To prvo po ovoj potoku kaže. Idemo sad u manastire Blagoveštenje. Već se zadihala. Parkiranje hodom unazad. Što
što to znači? Čekaj bre, pa ako sam u kolima ne hodam. Hodam. Možda je ovo nešto previše jednostavno. Evo nas. Ispred manastira. Da, to je retkost, kao što je rekla, da bude trveni krov, rekla monahinja. Da. Znam kako je, šta je tačno, kako je nazvala, ali... I ovdje je rekla da je sada potrebno slavno. Da. A vidiš, možemo sad ovo, ja sam mislila to nešto njihovo privatno, ali nije. Jo, vidi ga. Bumbar. Kako dugo nisam jela bumbara, evo. Ajmo. Mislim da evo, nemam ništa da vam dam. Nemam, izvinjam se. Ali dobro, delo je dobro. Idemo do potoka. Evo, hoćemo da prelazimo onaj most da se kupimo ili ćemo... Hoćemo onaj, ne, pa možemo ovdje da pređemo ovaj sad. Pa onda u povratku. Pa onda u povratku, da, moramo da pređemo onaj most, vrat. Idemo na potok. Ej, pazi, idu kola neka. Evo ga most. Ček, kola. Abort kola, mission. Kola. Pokaži nam most, Marko. Ko je, on i tamo most? On je tamo. Tamo ćemo da imamo posla. To ja ne mogu da uradim. Ne možeš? Šta ti rekla? Brrrr. Pa kako kad ne možeš, ne znam brrr da kažem. Pokušaj, potrudi se. Udavit ću se. Jedno snimi, vidi se manastir odavde. Tamo smo bili, Da, sad bi si išao odavde. Evo ga. Kako lijepo. Šta si zapamtio manastir? Ajmo da kviz, imaju... kviz ovako. Koliko monahinja ima u manastiru Blagoštenje? Tako je. Iz kog veka je originalno? 13. 13. tako je. Koji naš patrijarh je boravio tamo svake dne nedelje? Tako je. I... To je to. Nije mi se rekao ništa više. Čekaj, a viš? Gle, recimo koliko je lep manastir, yeah. Ali onda imaš nešto lepše. Ajde, potok i Debela gora. A ne, Debela gora je na 2 sata. Ništa, ne Debela gora. Ajmo potok. Samo banjski potok. O, evo ga. Ajde, svratimo banjski potok. To je to. Evo ga, banjski potok. Wow. Dobre, stane. Au, gože su rušili most. Mi građani brzo. Znači zapriješ Airbnb Sim. Ovdje negdje. Pa to je kovina. Pa da. Zapravo. A ovo je čak i lepše da imaš pogled ovako na sve. To bih vama dobro. Eto. To je mnogo baš lepo. A morao bih da se angažujem i ono kao društveno, u smislu da okolo bude sveč. Meni bi bilo bedare, vrati, da ti usput kao vidiš džubre dok dolaziš do ovog morga. To baš... Da bi sve ovo uredio. Morao bi sve da se uredio. Da, ali ne da se... To baš smo malo prepričali o tome. Jedno je da je čisto, drugo je da je urbano. Da. Samo treba da bude uređeno, da bude ono čisto kao lepo. Da. Resturiraš nešto. Koliko bi mi trebalo kod logopeda? Mislim da mi treba, to je nešto Marija istraživa, da treba godinu dana. A to bi zapravo teo da uredim. Pa, i to možda pišu serijal, brat. Kao, i na kraju si kao idlečen. Da, nečim se od... Na kraju znaš da kažeš riba, ribi, grize, rib. Znaš da urodiš orrrr. Da. Znaš da kažeš... Restauracija. Da. Go! Wow! Go i grafit. Kako zanimljivo je, evo. Malo je creepy, iskreno. A izgleda dobar, kao ko? Ona meduza iz antičke mitologije. Da. E, ja bih ovako neku kućicu da imam, iskreno. Što je zanimljiva kuća, molim te. Ovo je baš lepo. I žuboriti pored potoka. Ovo je baš lepo. Ovo kao neka kafanica. Ajmo po rakiju. Ajde.
Hvala puno. Jasno. Hvala. Živjeli. Pa kada ćeš? Nemam osjećaj jedno kad popim šakiju, pa to onako prešvacu. Ono da, lepo ti zagreje, lepo ti uvregno. Super. Ja sam te pitam za savršen dan. Pošto smo pričali o neplaniranju i tako to. Šta bi ti bio savršen? Iskreno, meni je ovo sve isto lepo. Recimo, ovo mi je ovako da se ustane ujutru, da se probudimo negde ovako kao što smo danas. Negde u prirodi. I kao da tako nešto obilazimo, šetamo, lepo jedemo. Ali mi uvijek rekao, ja popodne i večer baš asociram sa gradom. Ja da bi mi kao da se onda vratimo negdje, odemo negdje u grad, odemo u bioskop negdje i kao negdje neko piće i kao baš da budemo prepodne i kao do ručka da budemo u prirodi, ovako, da šetamo za sve, onda ručamo, malo iskoliramo i onda tipa nešto, neka, neko kulturno uzdizanje, nešto kao kombinacija kao prirode i neke aktivnosti kao nešto se sazna. Mislim, on, ovdje da malo kao se iskuliraš dok pročistiš misli i onda uveče nešto da kao saznaš novo. Jako volim more, baš sam ono, mislim, Mediteran me privlači baš. Više nego ovako ovi neki planine i to. Više nego planine? Da, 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 mislim da sam jako morski tip. Voliš morske plodove? Volim, da. Gledala sam možda ovdje ima liknje na žaru, to baš volim. I volim ove račiće, ono su mi lepi. Gambori. Gambori, da. Gambori! Dobro. Ja ne znam da li sam probala sam nešto davno, davno hobotnicu, to mi je mnogo žilavo. Pastrmka je lepa pastrmka sam pravila, zapravo. Baš lepa riba. Jednostavno, bukvalno staviš ono maslinovo ulje, limun, bijeli luk, peršun. Je li pastrmka rečna riba? Mislim da nije, nisam sigurna, ali mislim da nije. U osnovnoj školi, bre, smo sve... A što to učiš u osnovnoj? Ma nije, ja se ne sjećam ničeg od toga. Ne sjećam se ničeg jer sam učio u osnovnoj. Kao da, sam, da učim da, sad, da. Ja bih se setio, razumijem? Da, to ima smisla. Zašto da to učim u osnovnoj? Kao znali smo sve... Da mi kartu i ja sad znam da ti iscrtam svaku reku. Još ne znam ni jednu reku. Da, da, upravo. Kao šta će ti to sa... Mislim, treba ti i ta, da li kao mnogo brzo ispari. Treba. Pa da, zato što ne ponavljaš to znanje nigde. Drugdje ne koristiš ga, razumeš? Sad bi ga zapravo koristio, kao sad, aha, okej, okay, putem tu, znam gdje ću da odem, znam koju... Ste tušati nešto? No ne, nemam nikomu želiti, samo ono, kako god. Ma čekaj, ma imamo sigurno. Imaš ti neku, ajde ako imaš, ajde. Pa ne znam, može čole. Pa imam znam kao čole. Sad će ti izbati se vrijeva odmah ovdje. Ne, moj vrije. Dobro, dajte nešto. Hanka Paldum, crne kose. Ti plava, a slušaš crne kose. Nešto ko da kažem, sad ne valja. Ajde, ujebo. Pa. Jo, gle. Da, da, da. Vidim da, zapravo na tvoj kameri, ja ne vidim da. Wow. Baš zanimljivo. Iva se malo deranžirana od neljubitelja čolne. Ma ne, mi sedimo u ovoj kafanici maloj, mislim ima nas snimano. I tu sad vi niste vidjeli lika, ali klasično onaj neki, ono, batica, tetovaže, no, onda. I pušta ono muzika, pita me kao šta da pustim. I ja kao, a tipa Tito iza mene, i sad ja kao, pokušavam da analiziram šta bi takav lik teo. I ja kažem, sam ko čolic. Znači, apsolutno ne, on je ovako kao, drago čolic. I on pogleda i kaže, i ovako je pusti. Zabranjeno puše. Mislim, dobro je, dobro, ima i on ukusa, nego kao... Mislim, sam mislim se potukli. To smo ostali još malo duže u prostori. A sedi bukvalno ovako u šorcu. Ma se hrake rukave, ovako napildo, ovako neke tetovažice, ono. Tipo kao otkuca iz srca ovdje. Zato što znam da on nas osuđuje, onda ga ja osuđujem, zato što znam da on nas osuđuje. Znam sigurno sad pričao nam video ove bre. Seljake tu došli, snimaju.
Nije znao da snima, nemam pojma. Ma video je on sigurno. Misliš? Da je video, to bi pomislio, bio bi zvonu, ja vidio lepozere, vidio ovog s kosticom tu što se upio. Što je popio jednu rakiju samo pip, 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 jednu rakiju pije. Ja u svoje vreme kad sam sedeo, 5 komada. Dok prođe jedna pesma Zdravka Čolića. Kada ručujem crne kose, on kaže meni, ti plavuš, da ručuješ crne kose. Kako ne znam. Jo, ali čekaj, sad nemam sad pripom. Fore, što mora se vratiš po kameru? E, ali na 10 metara je. Na 10? Mi nismo u dobrom... Druži, ja mislim da je potok tamo negde. Čekaj, a zar nije ovo bilo? Da, treba nekako na desno. Na desno? Aj, kako... A zar nije na ovam? Gledaj da mi piše, piše mi da je na 10 metara. A čekaj, još nismo stigli do tamo. Da, to je na ovam još. Znači ovde? Pa valjda još na tamo, pa onda desno. Sad ću ti kažem nešto što zapravo niko online ne zna o meni. Pipni ovde. Ne osjećaš nešto? Da. Šta je to? Kamenčić. Ne. Ne. Kad sam bio na selu, pola me podsjetilo. Išto ovako putanje na dole, ja sam se kad klinac zatrčao sam se i pao sam. I skroz sam odrao čelo. Dobro. I zalepili su mi se kamenčići. I nisu jedan slučajno izgled izvadili i zaraslo mi je preko. I tu mi bleje već godinama kamenčićima. Ali ovo nije malo. Mislim, deluje kao neka veća potkožna bubuljica. Kamenčiće. Au, brad. Nemoguće. Od one raskrsnice gde je bilo, vratno, ima neki druga. Da. Ili ja ne znam stvarno, brad, šta je ovo? To moj zlopo. Nije, ali evo da, ali to je isto neče kapija. Aj, pitamo nekoga ko ima. Izvinite, mi smo krenuli kao ovom potoku. Jel smo, i nešto pokazuje nam mape. Ne, to je, gde sam tamo, ima tamo. Sad, znači, da nastavimo tamo dalje. Sa leve, znači, bit će. Dobro, eto, onda smo za džabe vraćali. Dobro, hvala. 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 Dobro smo krenuli, nešto smo odustali nešto u... 500 metara. Pa, 500 metara. Pa, odustali smo što su nam mape rekli da ne treba da... Da, nije trebalo, slušamo mape. A to uvek se zajebeš tako, brate. Klaš mape, ono te odvedu negde, ono, pogube se. Možda se opitamo li od... Od sad, sve ostalo što budemo videli, sliš ovo 2,5 sata. Mape. Misliš ljudi? Šta ste ubrali? Bilo Ramon. Šalim se neki cvetić. Nadam se da nije neka endemska vrsta, da je ono samo kao... pored putni. Što vam ide na boje? Da, baš ova nijansa. Tu bleje. Izgleda još na gore. Kako lepo stati. Mm. Da, pazi. Idemo ovom desno. Evo još jedan cvetić, čekaj. Pogledaj, u prethodnih 5 minuta smo naišli na 5 različitih cvetova. Da. Nervovacu, bukvalno odavde. 200 metara do ovde, 4 različita. Vidi ovo, ovaj cvet. Gledaj ga što je lep. Čekaj da mu priđem. Polako, možda se stidi. Sad ću ja da ga opustim. Okej. A vidi kakve listove ima. Da. Mislim da su to njegove listove. Imam neke osjeće da će ovo sad biti baš lepo. Kao... Misliš, a? Ne deluje kao da sad će sad pojaviti neki krajolik. Wow. Ali kao idemo za 3. Da je 3. 4. Wow, što je dobro što smo došli do ovde. Znaš koliko je hladno. Brate, kako ćeš da se ovde ukosiš sad? Oni mi ne deluju toliko stabilno. Ajmo. Znaš ako si ti u prvom planu noge kao hobiti koji se penju na Mordor, ono Biće sve to pixelito. Ajde, buci noge.
A? Ti do kolana to. Ju, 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 ju. Gde si pošao? Ju, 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 ju. Jao, majko mila. Ju, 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 ju. Polako, molim te. Ju. Ju, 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 ju. Ti znaš da te ne čujem, bukvalno? A? Ne čujem te, šta kažeš? To je bio najbezbedniji način. Dobro, kako je? Okej, nije ništa, mislim, nije strašno. A šta ako ugazim na neku, ono, ne znam, živuljku? Ne, pa nemaš ništa, te četiri korake. A šta će, šta sve neće da uradi YouTuber za content? Evo ga. Liza se ovde. A gde ćeš ti, vraćaš se? Što će ti biti dobro sad? Daj mi to, daj mi to. Filipan. Topovi ono, topla, jedan, kako gdje smo mi. Ovom sam stavio tam iPhone. Sve gore, ovo. Puno Paolo je reč. Kako znam, on je makao nešto kap. Da. Želimo da pređemo most koji niko ne prelazi ovde. Ma da, lagano. Ma da. Okej. Okay. Lagano. Kako se drži ovako? Što bi se držao? Pa bi svakog slučaja nema šanse. Ne paš mi se ja visina. Ali klima se laži. Pa dobro, visići je, tako i treba. Gde se je malo frka, ali mene zapravo visina jako smiruje. Kao ovaj adrenalin, ovako ovo. Je... Što se plašiš sad, a? Ne, sad treba sam stala, ali to zbog ja pričam. Ne, ne treba sam da stanem, ako stanem, onda ću skontati da... Za... Tako je što malo... Ali nije, tripla. Ma tripaš se, bre. Onda kamera nije izgleda toliko visoko da smo. Zapravo smo dosta visoko. Da. Kule, bar. Jeste. A mora se i ne umirati. Znači zbog čega se umirati? Pa zato što je plitko. Da, da, da. Izlomiš noge, udaviš se i tonko. Uspjeli smo, to, pred svet. Bravo da je prolazio. A, sa te strane pravamo, a? A, ne bih ja to. Bolje odavde. Da, dobro. Aj, oj. Samo nas ne zrmnu neka kola. Pa kad su stigli ovi sve ovo da iz... grafitiraju, možemo ih da prođemo. Da. Do kog manastira idemo? Kađenica. Kađenica. Kađenica ili Kađenica. Kako je nastao naziv Kađenica? Za vreme Hadži Prodanove bune, ili Hadži Prodanove bune, koja se dogovodila 1814. Narod je bežao od Turaka. Jedini zakon koji su pronašli bila ova pećina. Tuti su otkrili njihov zbeg, pa su na samom ulazu u pećinu naređali slamu i grmlje koje su potom zapalili. Narod se ugušio dimom, odnosno kadom, i upravo tim događajem nastaje naziv Kađenica, ili, ja bih razno da izgovorim, ali Kađenica, mislim.
Kosti ubijenih su bile upečene sve do 1936. godine. Te godine su prebačene u dva sarkofaga. To su dve kamene grobnice koje se nalaze u istoj pećini. E, ovo je savršeno za mi građane Brzog Broda. Mi građani Brzog Broda, pogotovo stari sedeoci koji posedujemo 30% obradljivog zemljišta, nemamo prilaz gde da priđemo. Ja sam Živko i Slobodan, polu poljoprivrednik, polu čovek koji su me izbacili iz elektronsku industriju. A pa da mi se challenge ovde? Da, bi smela ovaj most da pređeš. Smela bi. Smela bi? Da. Mislim, je ono, hvataš se ovde. Ne možeš što ti se desi ako dobro isplaniraš kao gde zgadiš. Gledaš gde gadiš, ne bi gadila novo. Gledala bi novu metalnu konstrukciju. Pazi, u kom mostu riba priča, kaže ne može ništa loše ti se desi. Pa dobro, ideš ovuda, valjda nije, mislim, dobro, zarđa, ali... Šta bre, tu... Tu da ideš po tim? Šta pričaš bre, ideš po ovim, kako je ovde široko? Ma šta je široko, ali pogledaj, ekseri, nekako je nestabilno, nije uvek sve što je veće... Dobre. Aha. Pa ja bih znala da je ovde u nas. Šta je to? Wow, piva. Oj, oj. Zamislio da toliko neko, toliki zločin po tome, ovo su ovo, izvršava da hvati naš ovdje pogodnje. Da. Kao, oni su ovdje zavučili, kao da su sami ovdje, kako su našli ovo, kao još i kod u nađu. Da, još i smo nađu ovdje. I zapale, znači, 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 mislim da mi je bilo da sam... Mislim, nije. Da smo došli ovdje, i kao raspitali se sa jednom mirom, ovo što ne znači. Da, da. Iako Ivu ne poznajem dugo, ostao sam da nas je ovaj vikend zbližio. U nizu isplaniranih dana, retko imam spontane momente, a još ređe iste podelim sa nekim u prirodi. Van užrbanosti grada i podsjetnika obaveza. Iva, hvala ti na novim sećanjima. A što se tiče pitanja za zaljubljivanje, nisu uspela. Bar ne za sada.